dance through the highways till my shadow turns to sun rays. And I... Hello guys, welcome to another stream, kako ste mi ljudi? Dobrodošli svi. U današnjem streamu ćemo igrati malo Minecrafta, ovo modovano preživljavanje što smo već jednom streamovali. Hello moji villageri, pogledajte ovog tu villagera. Ovo je tu kao neki guardian. I šta je s ovim likovima ostalim? Nešto baš laguje server. Ne, to je samo do mog interneta. Ali sam se ispalio. Šta ovo je jedan gledalac ljudi, šta je ovo? Je li to do YouTube-a ili šta? Ne kontam. Ko je na streamu nek napiše tu sam. Dobije free pozdrav. Tako je. Daki ne može igrati zbog toga što mu se nešto sjebalo sa slušalicama. Tako da rip, Daki. Neće igrat s nama. Htio sam malo lijana staviti tamo gore. Na kuću, znate, na balkon tamo. Imamo 18, valjda će to biti dovoljno. Sad ćemo se popet ovdje na krov nekako. Evo ga, uspjeli smo, dobro je. Naprimjer, mogao bih čak i ovdje nametnem, a? Šta kažete na to? Ma može, brate. Evo i ovdje. Vamo, da li treba, ne treba vamo. Thank you.
Sad kako ću da skočim tamo? To je zanimljivo pitanje. Treba mi voda za to. Ne mogu ovako, ili možda ovako nekako... Ne, ne može. I šta se desilo sad sa ovim serverom, ljudi? Pogledajte, leteća voda. Hello server, are you good? Čekaj, je ovo sad stvarno ovdje ubagovana voda? Čekaj, what? Molim? Join server, please. Aha, evo ga, živ sam, ok, super. Ne znam šta se ovo desilo. Nešto mi crash ovo Minecraft. Hi sisters. Ćao Red Blood Wolf. Čudim se, brate, nema nikog na ovom live-u. Propao sam, brate. Bio sam u pravu. Sad face check. Ništa, valjda će ljudi ući uskoro. Ili ovo YouTube ne zna da pošalje obaveštenje. Najverovatnije zbog toga. Tri gledalca. Opa! Neko je ušao, ali niko ne piše. Mislim, jedno ti. Možda da dodam neke dugmiće ovdje. O, ovdje sam već metnuo lijanu, pogledajte kako već naraslo. Htio sam tamo gore metnuti još bakalja. Nema dovoljno. Propo, šajim se. Ne moraš da se šališ, istine. Lol. Pozdrav za jedine gledaoce. Zašto ne mogu da otvorim chest? Šta je ovo? Ja, kako volim kad mi ovako odjednom krene lagovati. Hoću da uzmem ove trap doorove, pa možda tamo nekako gore da napravim neki ukras. Da vidimo, imamo nešto ovdje, imamo spruce fence i to ću možda metnuti. Torč mi treba malo ovog, malo drveta, sajnova mi treba malo. Zapravo sajnovi mi ne trebaju. Ajde vidit ćemo još ovaj spruce. Od stairsove. What was this? Podrignuo sam nekako čudno. A, fuck, naš guardian prima damage od zombija. No, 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 no! Ne sme da mi umre! Lezi da spavaš. Ne, ubili su mi zombija! Mislim, ubili su mi... villagera, ljudi. Ne! Jebeni zombiji su mi ubili villagera. Pa je... Ah, fuck you. Pita Ognjen Bulatović kako je. Dobro, brate. Mogu bi bolje. Umra mi villager. Can't believe. Šta ću ja sad da radim? Ostam bez reči. Fuck. Nemo da verujem. Gdje je Daki? Čovjeku se pokvarile slušalice. Ni sam čovjek ne zna kako je pokvario. Vidio ovo. Kako laguje ovaj server, jebote. Ne mogu da ubijem skeletona. Imaš aberration, extinction i scorched dirt. Da, te mape imam. Možda ja da streamujem ovaj ark, a? Šta kažete? Dosta lagova ovaj Minecraft. Ne znam. Sad ćemo ovaj Minecrafta kasnije, ako mi bude smore ovaj Minecraft, onda prelazimo na ark. Fuck, zaboravio sam uzeti ugalj. Moram se sad vratiti. Ovako ćemo ući. What the? Jeste li vidjeli ovo? Teleportovalo me nazad. Eto koliko lagova ovaj server.
Ah, Paternu si najgori. Da, cepaj. No, dobro. Onda ćemo ar. Kasnije. Od sad malo Minecrafta. Pa ćemo onda startovat novi live. I... ovaj... nazvat ću ga ovo kao Ark i to, da igramo Ark. Onda će valjda biti više gledalaca. Realno trebalo bi. Kako da metnem sad ovdje ove baklje? Možda ovako tu da metnem malo, a? Hoće to lijep izgledat. Nadam se da hoće. Realno gore izgleda nego kad nije bilo. Zapravo mogu bih ovako tu metnut, da se ne vidi tako. Da, može. A sad se moram popiti ovdje, da skinem ove baklje koje sam metnuo. Sad će izgledat mnogo bolje. Zar ne? Da. Realno kad pogledaš odavde dobro izgleda. Da, super, ajde ostavit ćemo tako. Sad kako da padnem ovdje? O, vidi ovo, skeleton me napao. Ne vidim ništa od ovih shadera, čekajte. Moram metnuti baklju. Jesam li dobro metnuo ovo? Valjda sam, ne znam. E sad baklje kako ćemo da stavimo? Razmišljao sam možda ovako jedan red ovih likova da stavimo. Ovde. Ovo tu da uništim. Fuck, postavio sam stairs, nisam trebao stairs. Sad kad bude 12 gledalaca, kad budeš igrao Ark. Realno ne bi me čudilo. Ovdje fali jedna baklja. Vamo ja mislim. Jeste tamo. I sad vamo još jedna. Ne mogu da metnem. Jer sam previše daleko. Nema veze. Aj sad nešto da smislimo ovdje. Jer ovo dobro izgleda. Nekako weird izgleda. Nemam pojma zbog čega. A ovako ako metnem. Sad još gore izgleda. A ako metnem malo batin ovo što, kako će ono izgledat? Naprimjer ovako nekako. Sad mi se nekako čak i sviđa. Da. Rekao bi da mi se sviđa sada. Znate šta bi mogu raditi? Da metnemo The Dark Oak logove. Možda bi to mogu raditi. Jer bi mogli nekad zajedno da igramo Ark. Pa mogli bismo, ali samo na serveru, ali ne ovako na hostovanom, da ti ja napravimo. Pošto bit će nam veliki ping i nećemo moći igrati. Da li ovako dostavimo ovo? A fuck, gađa mi skeleton. Ili da donesem ovdje ovaj Dark Log. What the fuck, vidi ga skeleton. Vidi ga, oh, ne seri da mi tu uradio skeleton. Sad ćeš ti da budeš mrtav. Easy. Ah, fuck, slušaj mi se telefon. Sad ne mogu da gledam chat. Evo ga, vratio sam. Da li dobro izgleda odavde? Ne znam, nekako čudno. Da, mislim da mi samo fali ovaj tu Dark Oak log da stavim. Mnogo će lepše izgledat onda. Aj, probat ćemo to da stavimo onda. Skeleton bolji od Dakije. Moguće. Sačekajte, šta sam sad te uzeti? Jo da, Dark Oak log. Evo ga, tu je.
Da li će mi možda čak trebati još? Ala. Nadam se da mi neće trebati više. Jer me ne mrzi da skupljam. A idemo sad da vidimo kako će izgledati. By the way, ljudi, završili smo kuću sada. Šta je s ovim serverom, brate? Halo, ej! Šta je ovo? Previše laguje. Vidi ovo. Voda, brate, leti. I ode meni moja baklja. On nije otišao, tamo je. Živa je. Kida kuća, hvala. E sad ovo tu da uništimo. I da metimo dark log. Ove likove. Dark log okove. Ne. Dark oak logove. To, da. Možda sad ovo da pomeri malo vamo. U stranu. Ili da metnem ovako dva rijeda. A ne znam. Ha, weird, weird, čekaj. Ovako je dobro izgleda. I ovako bi čak i dobro izgledalo. Da, da, mislim da ovako dobro izgleda. Sad ćemo ovdje metnuti, ovdje i ovdje. Fuck, pogrešno mjesto. Mislim da je sad dobro. Da. Sad kida. Ekstra. Samo da metnemo torčeve sad. A ne. Vid, sjebao sam. Nisam trebao to metnuti nego ovo. Tako. Ili da metnem novi tu, srednji. Tačnije treći. A na treći ćemo metnuti. Da. Nice. Ne, fuck. Htio sam još uništiti one ostale blokove, nisam uspio jer sam pao. Kad sam debil. Sad moramo i drugu stranu da napravimo i onda smo završili s kućom. Ljudi, aj mi pišite neko ime za Torni Dragona, a možeš i ti baću da mi kažeš neko ime. Huu, čekaj se da se setim nekog imena. Igla, brate. Pošto baca iglice. Iglica. Tako nešto, nemam pojme. Bogojević, super si napravio, hvala brate. What the fuck? Jeste vidjeli sad ovo, ljudi? Bukvalno me teleportovalo dole. Ovo nije normalno koliko laguje. Ali sad stvarno. Igrica ga je ovaj put malo preterala. Ovdje trebam još torčeva da metnem ja ovaj. Pa kako ću da skočim dole? Nisam uspio? Da, uspio sam. Nice. Sad vamo još da metnem. Uspio sam. Nice. Sad vamo. Okej. Okay. Evo ga, završili smo zadnju stranu. Ona tamo strana, nadam se da je već gotova. Da vidimo sad ovdje. Jesam ovu tu završio. Sjetio sam se sad nečeg novog. Možda da metem dva stairsa ovdje u ćošak ovog. Ja mislim da bi to brutalno izgledalo. Sad ćemo da vidimo. Umjesto ovih fensova. Koliko laguje ovo, brate, šta je ovo? Vidi ovo. Vidi. Joj. Super ideja, hvala.
Da. Sad, perfektno izgleda. Možda bih čak i ovdje mogao metnut baklje, ja? Da, može. Kuća predobro izgleda. Sad se čak ja slažem s tom činjenicom. Ja sam debil, kako sam pao dole? Ljudi, moram vam još nešto pokazati u ovom svijetu što sam napravio. Zajedno s Dakijem. Ovo ide ovdje. I sad zadnji deo. Ove logove da metnem. Gdje treba baklja da ide? Ovdje treba da ide. Evo ga, metnuli smo baklju. I završili smo, ljudi, s cijelom kućom. Mislim, spoljašnji deo. Sad još jedino, vidi ovo. Jeste li vidjeli ovo, ljudi, sad? Kako me bacilo dole. Eternos, najgori server maker. Gledajte sad ovo ovdje. Kakve sam kuće napravio s Dakijem. Samo moram da sklonim ovu zemlju ovdje. Evo ga, pogledajte. Znači ovo tu je spoljašnji deo, samo da sklonim ovo. I ovako ćemo se kretati. Koliko čudni bugovi da, slažem se sa tim. Evo ga, zadnji deo kuće i sad ćemo preći na ovaj tu drugi deo. Krov, ono, ništa posebno, kao ono, iz vikingškog doba, znate, oni su imali onake, kako se to zove, neke čudne oblike na kraju kućama, ovako, na ivici, na ovo tu, mislim, vidite, ovo tu. Ajde sad da vam pokažem interijer. Znači, ništa posebno, tu dva kreveta, ovo to inače sve za villagere samo, tu da mogu sesti, i ovdje kao nešto za preslačenje. Sam i ovdje metnuo dugme. Nisam, znao sam da sam nešto zaboravio. Brate, napravi tutorial za kuću, brutalna je. O, može. Dobra ideja. Sljedeće što sam te uraditi je sad da napravim ovdje kao neku rijeku da prolazi pored ove kuće. A inače ovo je gradska kuća. Tu živa i villageri, neki. Tovenhall, da. Evo sad ću vam pokazati, metno sam ovo tu gore. Tu piše Tovenhall, da. To dolazi sa ovim modom. Uglavnom, ako vas sve zanima, ako vas nešto zanima u modu, ukucate lijepo Tektopia Wiki. I onda uđite tamo i pročitajte. Veoma je dobar mod. Vidio,
Koliko ovo lagu je, brate, mene vraća unazad. Ovo više nije normalno. Stvarno, ide mi već na onu stvar. Treba mi još jedna kofa. Sad jedno ne znam gdje ide ova reka. Imao sam u planu kao da ide oko cijele ove kuće. Ovog town hall, ali sad razmišljam da je to čak i loša ideja. Ili zapravo, ajde napišite mi šta da uradim. Da li napravim da oko cijele kuće ide ili vamo negdje. Da ide. Zdravo, da li je tvoj Eternal server na otvaranju, da li ima white list, jer ja i nekoliko drugara želimo da uđemo. Nije server kao za sve, ovo je samo za mog druge i mene. Tako da, nije otvoren. Može i jezero, malo. Aj onda napravit ću oko kući da ide. Čekaj da ovog mutujem. Izoluj korisnika. O, ušao je Daki na server. Gdje si? Umro. Nam. Je villager. Može, pozdrav, pozdrav Sofija. Šta je s ovim serverom, brate? Ste vidjeli ovo? Našli smo stare. Hoćeš da pričamo? Ajde. Na dis. Sad ću ja da uđem na Discord, ljudi. Poslao sam ti na Discord. Šta si poslao? A fuck, napada mi zombi. Gdje? Evo ga. Peder! Server poludeo. Jeste. Ili ako niste, uđite na Discord server, imate link u opisu. Link od Discorda. Šta radi ovaj Daki? Šta radiš ti to, Daki? Šta radiš? Evo, ušao čovjek u Discord, sad samo da uđe u voice. Kako je crko villager? Napalo ga dva zombija. I nije... Mogao, jedan V2, kako je loš, ne treba nam. Koga jede? Family friendly ljudi, family friendly. Idi ovog zombija. A, buraz moj, šta je sa svojim serverom?
Vidi ovo. Pa ne mogu da kopam blokove. Alo. Ej, gde si? Ej, to sam. Vidi ovo. Šta je s ovim, brate? Znaš ti kako mu laguje se... Vidi ovo. Vraćaj me u mesto. Vidi ovo. Hardcore laguje. Pravim inače reku oko ovog. Sranjete, oko kuće. Vidi ovo. Pa ne mogu ovako da igram. E, prespavam. No, mrzi me sada. A brate, vidi moj emerald, da ne to gledam. Bukvalno bez da smo potrošili. Vidio i pauk. Fuj ljudi, pogledajte kako su ružni pauci. Koji iz pravog života ovo, gleda. O, to došao mi pas. Bravo pas, you are the best dog. Evo ti hrana. A? Ne, malo ti baguje glas na Discordu, mislim da to je se lavi. Hoćeš da pričam preko Vibera? Kako hoćeš? Samo onda ovo ta... Tako da će se dugo... Mislim, nije ovo strašno. Aj čekaj da kažem bratu da ne skida... one, videe za odrasle. Dobro. Gdje mi je širo? Čekaj da je ovdje stoji orođe, brate. Da, je to. A evo ga to. Evo me, Daki, vratio sam se. Ajde, brate, pričam preko Vibera. Hoćeš? Ajde. Ajde, a malo će duže trati da... Vidio zombi dolazi, mamu njemu. Bravo kuco, napadni ga bre. Bravo, ubi boga u njemu, bravo! Reši bre. Zombi od glupog. Mislim da je moj kuca gladan. Pošto vidite kako mu se spustio rep. To znači da nije puno healtha. Ne. Neće da jede više. Ne znam onda. Možeš mostić kao neki preko repke. Da, na to sam i mislio. Da znam prije mostić. E, Daki, znaš šta imam u planu? A fuck, on nije na streamu i ne čuje to. Dobro, aj čekaj. Pa ne kuc... Alo! Nemojte mi psa. Jo, kuca!
Ola, pa gledaj kako mu se rep spustio, to znači da ima jako malo health-a. Jedi, jedi. Oh my god, no. Moj pas skoro da je crko. Fuck. What the fuck? Daki, šta to radiš? Gle sad kad umre. Ne, izašao je, ne, izašao je Daki. Moje! Velp. Ovo bilo, brate moji. Ljudi, ko je sve na streamu? Evo je lopata. IQ 300, jeste IQ 300. Inkuberet sam sa narkoberi. Jebi ga. Tu sam, tu sam. Nice. A mislim da ću prestati streamovat, pošto ne mogu da streamo ovako. Brat tamo nešto, gleda neke anime, brate, ono... A ima 19 godina, koji kurac. Ne kontam ga. Hajde gleda hentai, razumeo bi ga. Ali gleda anime, brate, ko malo dete. Kažu čovjek da mu se uključio Viber. Ah, evo ga, javio se. Gdje je Daki? Alo, pričaj. Pričam. Pa ne čuješ se. Nisam debil, brate, ne čuješ se. Ajde, upadni unutra. Yes! Yes! Yes, ajde. Idemo, idemo, idemo. Ljudi, pogledajte ovo! Ne! Fuck. Ne, šta je sa serverom, alo? Šta je sa serverom, evo? Aj, vidimo se, Daki. Ko ti jebe? Jebote, šta je s ovim serverom? Da umrem još. A
kako ga trolam jednička, vrate moj. E sad ako mu nađe, daj mu 100 evra. Jel mogu ja igrat? Ne možeš, brate, sorry. Imam drugaricu koja gleda anime, ali neke krvave i samo čekam trenutak kad će mi u 4 ujutro napisat ne mogu da spavam, previše gadna scena. Gde si? Oj mi piše gde si. Uh-oh. Please don't find me. Anime je dobar. Loši. Najbolji hentai. A pola vas ne zna šta je hentai, bukvalno. Jedno daki ja. Jer me bolje čuješ. Jeste, bolje te čujem. Ajde, udari me ako smiješ. Deši. Stigni me ako možeš. Gore sam, majmune, spratu. Bio sam taj malo. Probaj me naći, majmune. Kući na vrame. Beži, beži, beži. Manhunt, manhunt u našem preživljavanju, lol. Ti ćeš ovo čistiti, ne znam. Da ga vidimo gdje je nesto. Čisti ovo, već jasno. Šta? Ovo što si postavio. Ne, mrzi me. Dobro. Zašto si ju... E, zapravo, aj nemojmo da pravimo ovu reku, mrzi me nekako. Čekaj sad da radim, mislim. Da li da napravim reku? A, ipak ću napraviti. Nikola Todorović, hello, hello, brate. Kako ti ovo planiraš, još da napraviš? E, veruj mi, brate, bolji sam od graditelja od tebe, tako da, ne smaraj, brate, bolji sam, reši. Pitan, kako da napraviš? Kako ti misliš da ovo napraviš uopšte? Pa lepo i polako. Kako drugačije, ono, pa upis. Kis, kis. Neću. Jel, kasnim, sad mi stigla notifikacija, ne kasniš, brate. Koliko se onda ovaj YouTube drogira zapravo? Kako kasno stižu notifikacije. Ne mogu da verujem. Ajde kućo, dođi vamo. Idemo u kuću. Pošto drugo me ne služiš, zapravo ajde dođi ovdje. Ah, vidi ga, čovjek stao tačno ispred vrata, bravo. Who is the best dogo? Evo ti hrane, jedi, tako bre. Aj sad sedi ovdje. Potniši ovdje. Evo ga, sedi. Glas, ajde, glas, ajde. E, vidi, naučio sam ga, ne seri. Ljudi, naučio sam ga za glas. Hajde, glas! Glas! Ne da mi tu, ono, kako se zove. Ajmo, glas! Kaže, ide glas. Glas! Hajde! Evo ga, rekao, vuf! Čuo se. Svi like stream, tako je. Kako zapravo loše kad streamujem Minecraft? Niko neće da gleda. Zapravo, prošli stream je bilo 9 gledalaca. Al' sad, vjerovatno... 11? Da. Majki ti... Majki mi... Nisam sigurno. Majki ti, majki mi... Pitaj rad od Wolfona. Ili zapravo Daki? Hm? A ne, to bi loše izgledalo. Htio sam kao da napravimo ovu našu kuću... onako kako se zove. Da stoji na stubovima. Al' to, brate, ne bi izgledalo realno da ovolika masa stoji na nekoliko stubova. Nima nisi sad ne da rušim cijelu kuću, iskreno. Pa ne kuću, majmune. What the fuck? Zašto je meni izbacio uvek iz servera? Šta je ovo? A to lošće. Ima neki pametan, ovo ima 9 i ko ovo ima 8, ovo ima...
Ma svakako nećemo više. Sad lijepo čekamo. Ovu tu farmu ćemo uništiti, pravimo na drugom mjestu. Ima da donesemo prvo ove farmere. I onda posle farmera lumberjackove i tako ćemo da mećemo. Bucket patato. Okami došao na stream, pozdrav Okami. Mislim da je bilo 9 gledalca, da ja se slažem sa time. Mislim da je 9 bilo, a ne 10, 11. Kako da vidite, kako mi je bijet jemer, ali ćemo ih kopati ili... Pa možemo ih kopati, a možemo i da tražimo sela. Pošto i u selima se nalaze kao emeraldi, nekim često ima. Nemo jebote blo... Evo, pogledajte ljudi kako Daki hoće da napravi reku. Pa jeste li nekad vidjeli ovoliko ravnu reku? Pogledajte ovako. Ona će tu da ide rijeka. Što je što ovdje pravio? Ovo je ravnije više nego... Ovo je zbog toga ravno što će tu prelazit most, a tamo neće biti ničega, jedno trava. Kad će ti to meni rekao, tko znam što je tebi u glavi, brate. Evo, vidite da Daki nema pojma sa bilbovanjima, isklanjaj se. Što nima da uništim, brate, sve? Samo probaj, mamo ti. Hoćeš? Ajde, će ti ja mamo. Mi dobro ponovno izbaci sa servera. Šta radiš to, Daki? Ništa. Pa nešto radiš očigledno. Što si uništio ovo tu drvo, a? Eto. Pa svakako neće stojati ovdje ovaj put. I ovo tu si sjebo, treba si vamo napraviti. Sve si sjebo. I to što se rodio i to si sjebo. Daki se pravi kao da je opasan. Slažem se. On voli kao da bude opasan, vidi ga. Vidi ga. Ah, šta će sad? Udario si me. Oh, wow, udarim još jednom. E sad, ljudi, gledajte ovo. Sve će da me banuje, tako? E sad, gledajte ovo. Da, pa idemo ovdje. Ne znam. Idemo ovdje u players i onda samo vidiš ovog Dakija. Bam! Ban dobio. Reši kitaru, glupu brije. Sak, kak. Evo ga prekinuo čovjek poziv. I eto, šta je sad Daki postigao s time što si me udarao, a? Ništa. Sad ćemo mi malo sačekati, onda ćemo ga banovati, onda će reći kao... O, hvala ti za ban. A prvo nek smiri malo doživlje, pa ćemo onda banovati. Ja sam ovdje najopasniji, mogu da ga banem sa servera. Bat, vidi ovo. Vidi, šta je s ovim jebote? Ne mogu da igram normalno ovako. Kako volim kad mi tu brati gleda neke tamo gluposti. I u toga mi se digne pina. Aj, sad ćemo ga unbanovat da više ne plače. Evo, počne mi pisat na Viberu. Evo ga, Daki, unbanovao sam te. Gdje ovdje je bilo? Jaj, šta ovdje je radio? Reported. Fedong. Fedong! Kakav Fedong si ti dobro? Fedong. Report Fedong. Reportujte mi ljudi za Fedong. Fedong. Ne znam da pišam, znam. Na telu. Na telu. Telofan. Si debil. Dakle, postoš panac ljudi. Si debil.